zašto be? Zašto imaš šta? Prizeti. A, sigurno zagreja mnogo. Pa će se grije nagore. A sudari od isti. Ja! Ne sam gori da ga ići! Ja vamo sam ljegnao! Ne sam tebi div, Ramazan drži. A držiš Ramazan? Pa ja šalikam, da ne idem na vamo, znam će me vrati vamo! Tamo! Pa na tamo sam prošao ja, ali vamo me metno! Ali ja da ne ide, vamo sam se vratio! A može? Čekaj, ne, u to da će krene, ne, idići! Lako je nagore! A će go krenem? Na tamo da go zinem. Hajde što. Hajde. Jani, Jani, slobodno. Ne. Desno si treba prednje. Hajde, hajde. Jani, slobodno, ja ću da zadržem da gupaniš. Vidite, kamenje ti sada. Hajde, nema. Hajde. Hajde, hajde. Pomognem!